Lavel, to nešto ne bude. Uči 3 kile. Hvataj ga, ajde. Neću bre, jeste, ide koba. Jeste. Ima to i preko 3. To ima preko 3. Tako, kojki, lepo, pravo. Samo da se uslikam, pustite bez svega. O, kako je zakačio. Bravo. Bravo, doktore. Dobre. Koliko imaju? Tako, ti jedno 3 kg. Trojka. Dok trigger, 12 cm. LP 10. Thank you.
više se bez buca. Možda možda. Op, to sam ući. On je išao uzvod do sada. Misliš? Kako je krenuo uzvodu lako i onda... Som? Ne bi rekao. Lako je bio deče sine, nema šta. Deće ću ti. Som, pogledaj mi kam... Jel se će da mi je blica? Dobro. Da, da, krenulo uzvodu, riba je krenula uzvodu. Dobro, i ti si mu... Ako struže... Tako mi prošli one bucovi isto ovako. Ne, ja mislim da je veliki smuđen. Mislim baš da je smuđen. Tako se ponaša. Pa to jeste čuno, ali ako je baš krupan, a ti si mu popustio drill, znaš. Pazi, vidio sam par otresanja, što mi je sumnjivo. I to kako ide, vidiš, lagano. Mislim, možda bude bilo šta. Pa ja bih rekao da sam video. Mene liči na smuća. Pazi, bucao bi se, ne bi držao, ne bi se držao tako.